Pirotski radnički protiv ekipe OFK Brzi Brod zabeležuju četvrtu zastopnu pobedu u sezoni. Rezultat 3-1. Bila je to utakmica sa dva diametralno suprotna poluvremena. Beli su još u prvom poluvremenu mogli da torpeduju Brzi Brod. Gosti su katastrofu izbjegli zahvaljujući Čudu i golmanu Stefanoviću. Već u drugom minutu stopostotna prilika za Kamenovića. Deset minuta kasnije i drugi štoper Belih Dojkić nije bio snalažljiv u peterecu. U 34. minutu prinudna izmena zbog povrede Petrova igrujušo Nemanja Mančić. Njegov prvi kontakt sa Loptom u 16. tercu, nesmotren start Smiljkovića i sudija pokazuje na belu tačku. Gol iz kaznenog udarca za vođstvo od 1-0 postigo je Ristov. U 38. minutu fenomenalna asistencija Ristova. Janković je bio oči i oči sa golmanom Stefanovićem, ali je golman gostujućeg tima sačuvao svoju mrežu. U 42. minutu novama istorija Ristova. Đurović je ovog puta bio u stopostotnoj prilici, ali je Stefanović opet sjajno intervenisao i onda u 45. minutu trenutak za pamćenje. Posledno kornera, lopta dolazi do Stojanovića, a on poput Bukarije u večitom derbiju postiže gol za TV špice. Radnički brzi bro 2-0. Beli su do odmora mogli da uvećaju prednost, ali je golman Stefanović još jednom izašao kao pobednik u duelu sa Jankovićem. Rapsodija belih u prvom delu, kada su se na početku drugog Đurović, Stojanović i Janković poigravali u 16. tercu gostujućeg tima, Činilo se da će i u nastavku odnos snaga biti isti. Međutim, gosti su se prenuli. Prvo je pripretio rezervi Stokičić. U 52. minutu isti igrač je smanjio na 2-1 posle centra šuta Spasića. Ređali su se napadi brzog broda, uglavnom su pokušavali da ugroze gol radničkog posle prekida, bez rezultata. Na drugoj strani Igmić pogađa stativu u 73. minutu, kada su se svi simpatizeri Belih uplašili da će meč ući u neizvestnu završnicu, Božidar Mančić obore na ivici 16 terca, a najbolji pojedinac na utakmici Ristov još jednim prelepim golom razrešio sve dileme oko pobednika. Radnički brzi brod 3-1. Gostima treba odati priznanje. U Pirot su došli da se nadigravaju. Nama je namera bila da napadnemo od prvog minuta, međutim u prvom po to nije tako izgledalo. Što smo mi morali da promenimo i neke igrače i da rotiramo ovaj celu tu veznu liniju kako bismo izašli u drugom po kao jedna sasvim druga ekipa koja se pokazala da može da parira jednom radničkom pirotu. Strelac Evrogola Stojanović i trener Adničko Glazarević ističu da iz ovog susreta treba izvući pouke. Ušli smo u utakmicu kako valja, kako smo se sve dogovorili u slučajnici i to. Prvo polureme bilo mnogo bolje, mogla da je veća razlika da bude, ali dobro, nije loše ni ovo. Drugo polureme malo bilo, slabio smo ušli, ali ok, poveda je poveda. Ovo da prvo polovreme vodimo bar 3-4 razlike, mi dozvoljamo sebi da, da ulazimo u problemi, i u, u neku tenziju, nepotrebnu skroz. Ovaj, ali dobro, to je opet sve futbol, to je sve normalno. Mi mi sad Real Madrid, pa da možemo da očekujemo sad dominaciju neku ovaj, konstantnu. Znači, ovo su sve ekipe koje treniraju i koje igraju, imaju mlade igrače, dobre. Tako da je ovaj brzi brod je pokazao da, da, da ima, da ima solidan tim i da svakom da napravi problem. Tako da kažem, generalno sam zadovoljan s tri boda, naravno nisam zadovoljan s drugim povremenom, znam da to može bolje, ali nam je da radimo i da ispravljamo nedostatke. Radnički je posle četvrtog kola lider Srpske ligi istog sa 12 osvojenih bodova. U narednom kolu Beli igraju Vlasotincu sa ekipom Vlasine.